Dobar dan i dobrodošli, moje ime je Ivan. U ovom snimku ću pričati o nekim najčešćim mitovima, lažima, legendama vezane za ishranu. U ovom snimku ćemo odraditi samo 5, a verovatno ćemo praviti još snimaka na ovu temu. Prvo jeste, ko jede noću, taj će da se ugoji. Činjenica jeste da ljudi koji jedu noću lakše se goje, ali zašto je to? Zato što jedu lošu hranu. Najčešće neke šećere, najčešće neke gluposti, to se probude noću zato što verovatno nisu večerali i onda uzmu i jedu kada ne treba. Jedan od dodatnih faktora jeste što odmah posle hrane, i to verovatno velike količine hrane, oni legnu da spavaju. Tako da telo nema izbora šta drugo da radi sa tom hranom i legne spava. Ali, da li to uvek važi i za svaku hranu? Ne. Kada jedemo meso, kada jedemo određene proteine, kad jedemo nešto što naše telo može da iskoristi, nešto što se sporije razgrađuje, na primjer mlečni proteini, mlečni proizvodi pre spavanja su po meni jedna od boljih alternativa, od toga nećemo dobiti sav. Ali ako pojedemo parče torte, to će da nas ugoji strašno. To znači nije identična priča sa onim kao posle 8 spavanja, to ćemo u drugom videu. A, kao broj 2, što manje masti unosimo, to je bolje. E sad, po meni, to je po meni kad smo krenuli kao prvi put, kao sve masti su loše, sve masti nas goje, tako da. A onda imamo najpoznatiju masnoću omega-3. Omega-3 svi znamo dobre je za zglobove, dobre je za srce, dobre je za mozak i tako dalje. Postoje mnoge druge masne kiseline, masnoće, tako dalje, koje su nam vitalne, koje su nam jako dobre. Ali ljudi ne znaju to da razlikuju. Pa čak i ove zasićene masti za koje kažu ljudi da su nezdrave, nisu skroz nezdrave i one nam trebaju da bi mi preživeli. Nama sve masti igraju ulogu u našem organizmu, i one zasićene i one nezasićene. Često ljudi vole naprave podelu da mi kao treba da unosimo nezasićene masti, a zasićene isključivo treba da izbegavamo. Ali zašto se ta podela može računati i može važiti? U zasićene masti mi unosimo previše, a nezasićene unosimo premalo. Zato što ne jedemo dovoljno morske ribe, zato što ne unosimo dovoljno orašastih plodova i tako dalje. Tako da, to pravilo važi za većinu ljudi. Znači, uzmite, trudite se uneste što više nezasićenih masti, a zasićene izbegavajte. E sad, kako lako napravimo razliku? Zasićene masti su one masti kao ono belo na slanini, ono na prasetu što vidite. To je zasićeno. To u našem telu se jako teško iskoristi, jako mali procenat nama treba da bi naše telo bilo u balansu. Dok, na primer, plodova kao što je morska riba ili nešto poput badema, lešnika, oraha, to nama zapravo treba i tu ima puno masnoće. Ne bi ni verovali, kada otkrenete kesitu kikirikije, pogledate sastav, pisaće da je masno, ali to nije ona mast koju vi vidite u svinji. Tako da uvek držite tu neku podelu u glavi, nisu sve masti loše, zato naprotiv, jako su dobre i mogu da pomognu prilikom mršavljenja. Pod broj 3, upala mišića je dobra za nas. E sad, to sam skoro pričao opet s još jednim prijateljem i nekoliko puta sam se sretao sa ovom situacijom da naprosto ljudi odu u teretanu, odu da treniraju posle ne znam ja koliko vremena i razbiju se taj trening, a pre toga pola godine su sedeli i igrali igrice na kopu. E, sad, kada oni uzmu i preteraju, dolazi do pucanja mišića. To pucanje mišića se u našem telu izražava kao bol. E sad, ukoliko ste prvi put došli da trenirate posle nekog vremena, ok je da prvih nedelju dana imate upale, dok vaše telo se ne navikne na tonus i na fizičku aktivnost. Ali, ako vi uzmete i svake nedelje se rasturite, imao sam primjer jednog mog dobrog druga koji nije hteo uporno da me sluša koliko god sam mu govorio da to ne radi. Ode, odradi trening, umre, ode kući, popije 2 analgina, čega već, andola, kako god, i legne u kadu i odmara se 2 sata i onda sutra dan ne može da funkcioniše. To nije dobro jer vam se stvaraju rupe u mišiću. Svako ko ide u teretanu verovatno hoće postati neki rezultat. Nije bitno da li da smrša, da li da se ugoji. Ako hoćete mišiće, uništavanjem samih mišića sigurno nećete dobiti to što želite. A opet za mršavljenje vi možete izgubiti na takav način kilažu, ali ćete izgubiti mišiće koji su vitalnog značaja za mršavljenje i samim tim čim prestane trenirate opet ćete se naglo umastiti. Tako da nemojte raditi to. Ja kada radim treninge, uvek gledam i da dobro jedem, i da dobro pijem vode, i da spavam kako treba. Znači, primetio sam, dobro jedem, dobro unesem vode, ali ako ne spavam kako treba, opet imam upale.
a upala nije dobra, znači da nešto tu nešto ima. Retko kada ćete vi preterati s treningom ukoliko imate stvarno dobru ishranu, a kad kažem stvarno dobro, nemojte misliti da jedete samo zdravo, znači treba baš da razmišljate, baš da razumete svoju hranu. Znači kad pričamo o toj hrani, to treba da bude baš balansirano, baš izračunuta za vas i tako dalje. A ukoliko ste prosječna osoba koja samo želi da izgleda bolje malo i da se zategne i da bude zdravije, samo držite onako neku proporciju, da upala ne treba bude jaka i može traje od 1 do 2 dana, ali da bude lagana, znači da vam ne ometa dnevne funkcije. Evo ovako, dijete su najbolji način za mršavljenje. Znači svaki dan, non stop viđam po Facebooku, od drugih ljudi čujem neke boleštine, to su stvarno boleštine. Sad, evo, sad je aktualno leto, krenule su lubenice, svi sada šeruju lubenica dijetu. Ljudi, da li je normalno da vi jedete samo lubenicu? Da li je to po vama zdravo? Da li u lubenici ima sve što vam treba? I ko krene s tom dijetom, da li ste vi normalni? Da li ste probali da razmislite u jednom momentu da li je to dobro ili loše za vas i da li to ima smisla? Da li ste probali da analizirate ili ste samo slušali magične priče koje pišu po Facebooku? Ljudi koji naravno nisu odgovorni za to da li vam bude dobro ili loše i da li zaista smršate na kraju. Znači, kada pričamo o dijetama koje se kod nas kruže, znači dijeta je nešto što podrazumeva stil života, kod nas je neka privremena žrtva. Da lepo analiziramo. Ako vi 2-3 meseca ili koliko već vremena jedete tako, promenite nešto i onda krenete po staro, koja je najverovatnije izazvalo vaš problem. Naravno da to nije dobar način, naravno da je to urnisanje tela, naravno da vi nećete ništa dobro uraditi. Tako da, kada razmišljate o nekom rešenju, neka to rešenje bude trajno, neka se zasniva na promeni navika, jer su te navike vama i napravile problem. Najbitnije po meni. I poslednje, znači izabrali smo 5 danas, najbitnije, kile su bitne za moj izgled. E sad, kada pričamo o kilaži, svi smo mi navikli ono kao, to nam je jedina stvar koju mi možemo da poredimo, to je jedina stvar koju mi znamo da pratimo. Taj kantar na koji mi stanemo nam daje neki brojev. Ali da li nama na čelu piše koliko mi kili imamo? Da li nama se stvarno vidi ta kilaža? Nekome da, nekome ne, ali zašto? Nije bitno koliko mi imamo kila, bitnije je mnogo od čega su te kile sačinjene. Nije isto kila perija i kila ovog. Samim time, ukoliko ja imam 10 kila mišića, to neće uzimati ni blizu prostora kao 10 kila sala. Znači, peto i po meni najbitnije, kile su bitne za vaš izgled. To je glupost. Zašto? Zato što nije isto da li je kila mišića, kila vode, kila masti i tako dalje. Masnoća uzima 3 puta više zapreme, 3 puta više prostora nego kila mišića. Vi ako skinete 10 kila sala, to će izgledati ogromno, ali ako izgubite 10 kila mišića, super što na vagi to piše. Ali vi ne samo što ćete se osjećati loši, ne što ćete imati manje energije, što ćete uništiti svoj bazalni metabolizam, već i nećete vidjeti toliku razliku. Tako da, moj neki savjet, otkačite kilograme. Ja kada pratim kako izgledam, kako napredujem, ja uzmem, slikam se, ne morate te slike kačiti kao ja po Facebooku. Kao prvo želim da se izvinim što je bio prekid snimka, naprosto toliko je bilo vruće da mi se kamera počela gasiti, naprosto jezivo je vruće napolju, a ja sam se setio u 11, pola 12 da krenem da snimam. Tako da, za kraj, kada merite svoje rezultate, kada merite svoj napredak, kile nisu bitne, bitni su obimi. Ja uvek merim svoje obime, moji klijenti uvek mere svoje obime. Takođe, vi imate mogućnost da se slikate, ne morate nikom da ih pokažete, ali mora da postoje, jer ćete se gledati svaki dan u ogledalu, nećete videti razliku u sebi, ali posle 30 dana, ako ne vidite razliku, znači da ne deluje, promenite sistem, ali uglavnom ćete uvek videti razliku, jer svaki dan ćete malo napredovati, a 30 puta po malo jeste puno. Nadam se vam se ovaj snimak svideo, napolju je jezivo vruće, ja to izvinjam se još jednom što sam morao onako da prekinem snimak. Uzmite i šerite ovaj snimak ako ste naučili nešto novo, ako ste nešto prvi put čuli, pošaljite nekom, pomozite nekom i usput ćete pomoći meni. Hvala vam puno, postite moju stranicu i ništa, vidimo u sledećem videu. Ćao! Znojim se ko kreten.